Pokojni suprug voditeljke Nikoline Pišek, Vidoje Ristović, preminuo je u 44. godini života. Navodno usled popuštanja rada srčanog mišića, međutim njegov otac Viktor Ristović tvrdi da to nije tačno. Dok čeka da stigne toksikološki nalaz, Miša Grof je u privatnoj ispovesti za Republika RS ispričao da veruje da ljubavnica Vidoja Ristovića, maserka Danijela Bojić iz Valjeva, zna pravi razlog smrti, ali se plaši da o tome priča, a najviše ga čudi to što nije odmah pozvala hitnu pomoć kada je shvatila da je njegov sin mrtav. Toksikološki nalazi još nisu stigli i ne znam kada će. Mislim da će pre vama novinarima da kažu kada će da pošalju nalaze nego meni. Ne znam iz kog razloga. Otkako mi je sin umro, ne znam šta je uzrok. A što se Danijele tiče, mi se nismo još čuli, ali ne čudi me to što neće ništa da priča. Ona je u strahu, ne znam šta krije, nemam drugo objašnjenja, priča Miša i nastavlja. Kada sam bio kod nje u stanu, ništa mi nije rekla jer nisam razgovarao sa njom. Postavio sam joj samo jedno pitanje, to je bilo zašto nije odmah zvala hitnu pomoć. Prošlo je više od pola sata kada je Vidoje umro, a ambulantna kola stižu te kasnije. Nikada više od sahrane se nismo čuli, interesuje me samo šta se desilo u tom stanu. Kao oca koji je izgubio dete. Od Danijele nema ni traga ni glasa. Čekam da stignu nalazi pa ću da je pitan da mi objasni kako i šta. Grof nam je potom otkrio da nije istina da njegov sin Vidoje je preminuo usled prekida rada srčanog mišića, jer mu doktori nijednog trenutka nisu dali takvu informaciju. Mojih pretpostavki nema, nisam tvrdio nijednog trenutka da je moj sin preminuo od srca. To mi doktori nisu rekli. Uzrok smrti nema veze sa srcem, ko zna šta je u pitanju. Bez nalaza ništa ne mogu da kažem. Nikakav razlog nisam otkrivao, vam pamet je da je Vidoje preminuo od srca. Nisam doktor, lekari ništa nisu rekli, niti sam ih video. Ne znam šta se krije od mene, ali sada imam i ja lekare oko sebe. Otkako sam izgubio sina, osjećam se mnogo loše. Ne shvatam što me ljudi pitaju da li mi je sada bolje. Ko nije izgubio dete, ne može da shvati i da razume taj osjećaj. To je praznina koja ostaje. Nema tu prolaska bola. Može čovjek samo nekako da nauči da živi sa tim. Viktor kaže da ne razmišlja o bilo kakvoj podeli imovine sa Nikolinom Pišek, te i da ona nije ni potencirala da o tome razgovaraju. Ne znam što ljude zanima, kako će imovina da se deli. Sve što je moj sin imao, vodi se na moje ime. Ne vidim razlog da bilo koga zanima šta ćemo mi i kako ćemo u familiji bilo šta da delimo. Prvo se pričalo da Nikolina i ja nismo u dobrim odnosima, ali sada smo svima pokazali da to nije tačno. Narod će uvijek da priča, ali ja gledam svoja posla, tvrdi Miša Grof. Miša kaže da redovno se čuje sa snajkom Nikolinom Pišek, pa je otkrio da je ona i dalje u Beogradu, ali da ga ne posećuje. Što se Nikoline tiče, ona je dobro, mnogo bolje. Ja sam izgubio dete, ne mogu da budem nikada dobro, a sa njom je drugačija priča. Ona se oporavlja, staje na noge i znam da je sa čerkom u Beogradu. Ne dolazi kod mene, ali me često zove da pita kako sam. Nema kako da mi pomogne, a svakako sve što mi je sada potrebno je u rukama lekara. Treba mnogo da se odmara, najviše sam kod kuće. Posete me ne umaraju, tako da svako koga zanima kako sam ima moj broj telefona i svakog trenutka može da me nazove i da se proveri, kaže Ristović.